Najjača stvar koju sam ja uradila, znači ovaj pokret mi je, znači najjači, od kad sam krenula da snimam je trebalo da bude, umjesto sam uzela neku kameru, nešto, ja sam uzela ovaj pokret. Ćao svima ljudi, ja sam Ana Lazarević i danas ću reagovati na svoju pesmu, prvu pesmu, Nikad ne odustaji. Nju sam uradila pre godinu dana, vidjet ćemo sad moje greške i tako dalje ili neke dobre stvari koje sam tada uradila. Pretplatite se obavezno na 24 sata YouTube kanal, a mi idemo na reakciju. Evo, već imam prvu kritiku, a to je ovaj intro koji je onako kad se pusti na nekom nastupu ili negdje na nekom velikom događaju, odmah kao bukne onako i zabole te uši, tako da. Već jedna greška. Idemo dalje. Ovo je okej. Nikad neću znati normalno da hodam. Uvek krivo hodam, ali dobro, ni to nećemo prokomentarisati. Evo, još jedna kritika. Znači, ja sam veliki kritičar, ali moram to da priznam da uvek kada je neka rap pesma, ja imam neke neartikulisane pokrete. A to su kao... tako nešto. Ne znam što radim i eto, klasičan primjer ovdje kako počinje pesma. I da, jedna tajna mala, a to je da sam se bukvalno ugušila u ovom dimu na snimanju spota. Ko nije vidio da mi je suze ne zabrazlila, sećam se kao da je juče bilo. Rekli su mi da ja nisam njihov nivo. Ovo je dobro. Tim reči moga očuha, da za sve ovo treba samo dobra osveta. Osveta je uspeh. Uspeh sada imam. Sve je počelo od kad sam krenula da snimam. Da, ovo mi je najjača stvar koju sam ja uradila, znači ovaj pokret mi je, znači najjači, od kad sam krenula da snimam je trebalo da bude, umjesto sam uzela neku kameru, nešto, ja sam uzela ovaj pokret. Ana 2018. Najjači deo pesme. Tekst sam pisala ja, ceo tekst. I mislim, malo mi je pomagao producent oko refrena, ali ostalo sam sve ja napisala. Prvi tekst u mom životu nije, ali prvi tekst kao da sam javno objavila jeste. I stvarno sam jako ponosna na ovo. Stvarno, ovo mi je najjači projekat i uskoro 10 miliona, zato hvala vam svima puno. Ovo je dobra fora što sam ja snimala kao. Snimali smo cijelo sati dan i jako mi je bilo naporno pošto je meni to bio prvi spot i prvo neko ozbiljno snimanje i neki moj veliki projekat i stvarno sam uložila jako puno truda. Mjesecima sam bila u studiju i stvarno, na to sam jako ponosna stvarno. Dokaže da ih osjećaj vara, jer ko u čuda veruje. Da, ali dosta njih su isprozivali u komentarima. Moja dva plesača, veliki pozdrav im putem za njih. Moram da priznam da su oni super plesači, ali u ovom spotu onako oni rade neke plesne pokrete koje nisu svakidašnji i onda tako kad se kamera na momente prebaci na njih, to ne izgleda toliko dobro koliko uživo, tako da eto da se opravdam. Ovo mi je dobar pokret, ne znam kako sam to uradila. Novine postanu realnost, a znate kako kažu, posle kiše dođi duga. Rekli su mi da će svako da se... Da, ovdje na snimanju ovog spota je najjača scena bila ovdje. Ovi su moji drugari futbaleri iz ne znam kog kluba, ali znam da su super ono sve odigrali i da me jedan čak srušio, imate u vlogu gdje se snimao taj spot, tako da to mi je bilo presmešno. Na kraju je važno samo da shvatiš da što ih više slušaš, to više patiš. To su ljudi koji ti samo žele zlo, neće pustiti te dok... Ovo radim na svakom nastupu tako se spuštam u tom trenutku. I u ovom trenutku ustanem. Gledi samo pravo, nazad se ne okreći, na putu do uspjeha, u svoj put ka sreći, ne dozvoli da se iko probudi i snaži. Jeste, ja sam se nadala maks 500.000 pregleda i to bi bila presrećena. I onda kad je dostigao prvi milion, ja sam se šokirala i to ja mislim da je bilo u 4 dana, što je za mene bilo neverovatno. I baš kad sam izbacila tu pesmu, moj kanal je pre svega doživao veliki boom
Ja sam u mjesec dana dobila 50.000 subscribera, što je realno neverovatno, a tek sada što je 10 miliona stvarno neverovatno. Ja sam mnogo napredovala od ove pesme, zato što znam da kada sam bila u studiju kod mog producenta Marka, on mi je rekao da, znači pesmu smo snimali jedno sigurno 12 sati, što je strašno, stvarno strašno, ali mnogo teksta ima jer je rap i i stvarno nisam imala pre svega iskustva u muzici, da kažem. Mislim, naravno, išla sam ja i u školu pevanja i tako dalje, ali opet je drugačije kad uzmeš da snimaš u studiju i tako dalje, sve je to nešto novo. A sada, pošto skoro svaki dan idem u studio, stvarno sam se uvežbala i čak sam počela da pevam live na nastupima i što stvarno mi je drago, baš sam napredovala. Da, ovo uzdaha nisam trebala stvarno da stavim, ali mi je cool kao posljednjeg uzdaha, mislim kao nije pravilno, ali kao cool je, to mi je rekao i producent, ali kao, ja sam tvrdila glava i nikog ne slušam, jer Ana. Pokreti neartikulisani. Pa nova pesma, vrlo uskoro, maks mjesec dana, mjesec i po, ajde da dam neki rok. Spremam novu pesmu, dosta ljudi sam, da kažem, angažovala i stvarno planiram neki veliki projekat. Sve to zavisi od pesme, ja već mjesecima tražim pesmu i nekako sve što uradim, nije mi to ne dopada mi se baš toliko da bih izbacila, da bi to pevala po nastupima, da bi to bila baš moja pesma. Tako da eto, traži se još pesmu. Nemam nikakvu ekskluzivu, stvarno. Izbacila sam cover na pesmu Dance Monkey, tako da eto, to je neka ekskluziva bila do skoro. Da, pišem pesme i dalje, ali nekako stao mi mozak, moram da priznam. Tako da, slabije, ali ranije sam baš dosta pisala, ali i sada, naravno, tako da. I uvek pomognem ili prepravim neki tekst ako se napiše, tako da. Ovdje sam vidjela neki bug ili sam se ja utripovala. Ovo mi je najljepša scena u cijelom spotu. Pa baš ta scena, zato što nekako ceo kadar je na meni onako izbliza i to mi se baš sviđa i volim ovaj svoj profil, a ne ovaj prednji. Da, cool pokret. Zaključno imam da kažem da je ovo najjača pesma što se tiče motivacije i stvarno sam preponosna na sebe što sam ovako nešto uradila i uopšte napisala. I stvarno motiviše i baš ta rečenica nikad ne odustaj. Onako kad čuješ nikad ne odustaj, znaš Ana, bukvalno. Tako da baš mi je ono velika poruka i ono, nikad ne odustaj. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Obavezno lajkujte ako želite da ponovo dođemo u 24 sata ovu emisiju. Tako da ljubim vas i vidimo se.